U nedelju u 20 časova je svečano otvaranje 44. internacionalnog festivala alternativnog i novog teatra u Srpskom narodnom pozorištu. Festival će otvoriti Tanja Pajović, dugogodišnji radnik u ovom prostoru pozorišnih radova ili istraživanja. Davne 95. godine Tanja Pajović i Neca odigrali su predstavu Sonet bez naslova i bili su nagrađeni na Infantu, znači za najuspeliju predstavu, i mislim da je to u stvari bilo jako značajno, zato što je ukazao na to da i pored toga što su to bila krizna vremena, da je i tada postojalo dosta umetnika koji su se bavili ovom vrstom teatra, i ne samo bavili, nego su u jednom kontekstu, u jednoj konkurenciji koja je bila ozbiljna, oni u suštini bili najbolji. Predstava je stvarno bila odlična. Predstavu je režirao Massimo Gianetti iz Italije. Mi smo uputili pismo i gradskom sekretaru za kulturu da u ime grada pozdravi učesnike i goste Infanta i naravno i publiku. Od njega još nismo dobili odgovor, ali se nadamo da će i on biti tu i da će doprineti tom svečanom trenutku. Znači, to bi bilo to. Znate da je predstava tada predstava iz Engleske, Poslednji čovek, i da praktično sa tim počinjemo, nadajući se da ćemo početi na dovoljno visokoj umetničkom nivou i da ćemo tako i nastaviti sve do kraja festivala. Ono što je još bitno, znači, da kažem, je žiri. Naravno, nisam mnogo pričao o Tanji, pošto ste, mislim, dobili njenu biografiju i možete videti da je ona stvarno veoma aktivna, znači, praktično od 90. godina do danas, i ostala je u tom prostoru i bavi se tim prostorom. Umeđu vremena su još nekoliko puta učestvovali na Infantu sa svojim predstavama, tako da to imate napisano. Žiri festivala ove godine čine, nisu dobitnici nagrada Infantovih, ali ih čine istaknuti naši pozorišni poslenici, znači Goran Ibrajter, Zoran Đerić i Hristo Petreski iz Makedonije, pošto uvek imamo, pazimo na to da, i kako je festival internacionalni, da uvek imamo nekoga i iz inostranstva kao člana žirija, da ne bi suviše privatizovali ovaj naš festival i da praktično imamo jedan pogled sa strane koji bi ukazivao na neke stvari koje eventualno naši članovi žirija neće videti. I to znate da se predstave održavaju, znači, u Srpskom narodnom pozorištu, Novosadskom pozorištu i Kulturnom centru. Završna svečanost će biti u letnjem bioskopu, ako nas posluži vreme, i naravno predstava koju smo govorili, koja će biti u autobusu. Znači, praktično to je nekakav prostorni milje u kojim se ove godine održava Infant. Treba reći to da ima predstava koje su tako tehnički i tehnološki zahtevne da praktično, kada bi upotrebili svu tehniku koja postoji u Novom Sadu kao gradu kulture, ne bi mogli zadovoljiti to, tako da smo u međuvremenu morali i te stvari da rešavamo i da praktično vodimo, neću reći dugogodišnju, ali već dva meseca vodimo prepisku oko toga kako razrešiti te probleme, da bi predstava bila izvedena, da bi predstave bile izvedene stvarno na nivou i da praktično i mi budemo i publika bude zadovoljna, a naročito naši gosti da budu zadovoljni sa igranjem predstave u Novom Sadu. Što se tiče ulaznica, ulaznice su, cena ulaznica je ostala ista, znači 500 i 300 dinara, juče su nas zvali penzioneri i mi smo im izašli u susret, pošto svi u ovoj državi brinu o penzionerima, evo i mi ćemo dati mali doprinos da mogu kupiti ulaznice za 300 dinara, za studente naravno isto tako 300 dinara, i ulaznice se prodaju ovde u Kulturnom centru od 11 časova i svakog dana ćemo prodavati na mestu igranja predstave, znači ako je u SNP-u, onda u SNP-u sat vremena pre početka predstave. I praktično ne ostaje mi ništa drugo nego da vas pozovem, a vi naravno moj vapaj ili poziv da prosledite dalje prema Novosađanima i svima koji su zainteresovani za ovu vrstu teatra, da dođu, da pogledaju predstave. Jeste da će biti, ponovo vidim, najavljen Shakespeare festival, ali pošto je dosta vinjav ove godine, evo mi smo ubacili
da bi njihov problem razrešili dve predstave Šekspira, tako da će verovatno i utisak o Šekspir festivalu biti malo bolji.